Dobro, dobro. Carmen, jesam ti rekao da izgledaš prekrasno večeras? Nisi, Alene. Evo sad ti kažem. Nikad nisi bila lepša. Šta hoćeš? U ovom hotelu u Kušini, Mekki. Da, i? Tije bi, da mi pokažeš kako skidaš tu valjinu sa tog lijepog tijela. Nisi zanimljiv, Alene. A jel? Otko to? Od ovoga venčanja. Pomoglo mi je da shvatim da sve ovo nema previše smisla. Pogledaj. To nikad neću biti ja.